Čubura, niko ne zna šta znači ta riječ čubura. Česma, bašta, ulica, lepa devojka, crno oko. Čubura. Ukleto naselje beogradskih cigana i sirotinje. Kafana Kikevac, koje više nema, centar sveta. Čemer. Košnica meda i žuči. Kućerak do kućerka, straćara do straćare. Čubura pesma. Pesma i ljubav. Suza. Tepsija sa ovčijom glavom. Naselje siromašnih i obespravljenih. U ovom kućerku, na početku Mačvanske ulice, u sobi i kuhinji, stanovao je časovničarski radnik Aleksandar Ignjatović. Mi smo bila skromna i čestita činovnička porodica. Moj otac je bio činovnik i na 6 dece. Moj brat je vaspitan kao jedan čestit mladić, čestit dečko iz siromašne porodice. Učio je zanat, izučio je zanat i postao je kalfica i taman je malo počeo da živi, da se osamostali. Kupovao je alat i on je želeo da postane svoj gospodar, da otvori radionicu. U tom se desilo hapšenje, uhapsili su ga jedanput, braneći jednu devojku. Mislim da je učestvovao u paljenje garaže u Grobljanskoj ulici, ne znam tačno. Ma kuvaju oni tako, kuvaju, a posle gospamara vidi meso tvrdo ko kamen. Prosto žena ne može viljuškom da ga ubode. A koliko dugo su ga kuvali? Celo prepodne. Ženo, pa jel čuješ šta ti pričam? Čujem. I svi izašle neke žute pegice, jedva da ih vidiš. Bobičevo. I gospamara pomislila Bobičevo. Jes, ali nije. Onda došla jedna druga žena iz komšiluka pa kaže: ako ste ga kupili na Kalenića pijaci, onda je meso kereće. Kereće? Bože, zar ima takvih ljudi da prodaju kereće meso? Ima još kako. Molim vas, kao Boga, ostavite je! Mama, ne molim! Ostavite je, molim vas! Molim vas! Ostavite je! Ostavi je! Sine! Ostavite je! Ostavite! Pustite mi dete! Ostavite je! Ostavite je! Pustite mi dete, slikovci! Sram te bilo, skugo Nemačka! Sram te bilo! Mladiću, ubiće, ti si li poludeo? Što si rekao? Sram te bilo! Sam dobro čuo. Kevni! Ne kevčim, nego govorim. Govoriš ti, govoriš. Vidi na što ličiš, bre, nesreća jedna, da te čovek oduva. Šta si rekao? Nisam dobro čuo. Ajde, Kevni! Ma jesam životinja! Gospodine, manite ga. Ti ćeš meni da soliš pamet. Mamico ti mangopsko đubre jedno! Manite ga, gospodine, pijan je, manite ga. Pijan, a? Pijan? Pa mi ćemo ga otrezniti. Daj, vi ga meč. Ajde, šta stojite? Šta buljite? Razlaz. Razlaz kad kažem! Ajde! Sine! On je bio skoro ludo hrabar. Govorio protiv Nemaca, naročito protiv Gebeska. Gebesa uvijek je imao neke letke kod sebe. Ja sam toliko puta govorio, pogotovo otac koji je bio plašljiv,
stalno mu govorio da ne nosi te letke i ja sam mu često puta uzimao letke iz džepa, a sutra dan je on opet imao te letke. Odakle je dobio, komu je dao i kome je on dao, ja ne znam. Pustili te? Jesu li te tukli? Malo. Ne znam, Aco. Teško je danas nekom reći bilo šta. Pogotovo dati mu neki savjet. Svako sledi svoj put i na kraju svako zna zašto baš ide tim putem, a ne onim drugim ili uopšte ne ide, već stoji u mjestu. Moja ćerka, ti znaš, nije me pitala, nije tražila savjet. Imala je samo 19 godina kad su je odveli. A ja sam ćutao, stajao na mjestu. Ni korak levo, ni korak desno. Tako. Ona je rekla doviđenja. Ja sam rekao doviđenja. Tako. Čekaj, Simiću. Šta ste mogli da učinite? Šta sam mogao da učinim? Mnogo. I nisam učinio ništa. Aca je bio osjetljiv. Umeo je ovako da prasne, onda poberi kao zid, ali je u stvari bio blag i, da kažem, miran čovjek, povučen. Kad je video one obešene na terazijama, pričao mi je. Uhvatio sam tramvaj i tako vozim se, kad tramvaj stane i na dohvat ruke noge obešenih. Da, stalno je o tome govorio. Nije mogao da ćuti, da se čuva kao što su se mnogi čuvali. Svako ima svoju sudbinu. Svako nosi svoj krst. Eto, svi savjeti nisu pomogli. Ni prijatelji, ni rođaci, niko. Jedno vrijeme je ćutao, nečemu razmišljao kao da se na nešto pripremao. A onda opet Goebbels i njegove laži koje mu nisu davale mira. Uostalom kao i svima nama, čitavom narodu. Aca to nije umeo da sakrije. Govorio je o Goebbelsu. Molim vas, Ignjatović protiv Goebbelsa. Ne može to tako, Aco, bre. Ne može se glavom kroz zid. Ej, čoveče, mučni malo glavom, priberi se, dođi k sebi. Ubiće te kao muvu, vidiš, ovako. Nećeš ni da se osvestiš, a bit ćeš pod ladnu zemlju. 1-2 metra. A zašto? Zbog jezika. Briga, Nemci hoće da streljaju jednog više. Nemoj tako, majku moj. Imaš malo novina. Ima. Daj. Ili jednog manje. Aco, bre, Aco, glavo, znaš šta si ti? Kap u moru.
Dobro, šta je Čubura prema velikom nemačkom ratu? Ništa. I šta si im naudio? Ništa. Evo, uzmi mene. Jest da sam stariji od tebe, ali volim život, brate. Volim da dišem. Volim da se dobro najedem. Aco, volim i suke, majke. Volim sve, brate. I zašto sad da nestanem? Pod ladnu zemlju da isparim kao vodena para. Da me ne stane i da me više nikad niko ne nađe. A, dobre. Jel ti čuješ šta ja tebi govorim? Čujem. I? Slušam, eto. Pa govorim ti za tvoje dobro, čoveče. Slušaj, Nemci će da zakovrnu i bez nas. To ti kažem ja, Nikola Stolar. Čekaj, Nikola, nisi u pravu. Ja nisam u pravu, a ti si u pravu. O, ludog čoveka. Pa eto, ja mislim ovako. Svako živi prema svojoj savesti, je li tako? Ja sam Aca onakav kakav sam na priliku stvoren i nemam, brate, 2 života pa da se tu nešto pogađam sa sobom. Čekaj, Nikola. Ja sam uvek ovakav bio i ne mogu se menjati. Možda sam ja kukavica, a možda si ti lud. Ružo, čini mi se da je malo ovaj rukav predugačak. Stavite ruku u laktu. Eto vidite, sasvim dobra dužina. Imaš pravo, stvarno. Inače, kako vam se dopada haljina u celini? Pa... Okrenite se tako. Dopada mi se. Zadovoljna sam ja. Znaš, malo sam, Boga mi, strepela. A, vidite kako lepo pada. Malo tu vuci sa strane, ovako. Naš materijal je bio toliko skup, jao. Ma ne smijem ni da ti kažem koliko sam ga platila. Ali baš me briga što kažu, jel? Nećemo živjeti 100 godina. More kad se ima, lako je vama. Kad se ima, samo znaš, kad pogledam kako narod gladuje, malo mi stegne oko srca. Šta ćete, uvek je toga bilo. I sitih i gladnih. Imaš pravo, uvek je toga bilo. Neko ima, neko nema. Ti si. Skini se. Morat ćeš malo da pričekaš. Imam mušteriju. Neću smetati. Ružo, je to Aleksandar? Da, gospođo. Molim te, budi ljubazan. I pazi šta govoriš, oni su s Nemcima. Dobar dan. Ma ući. Dobar dan. Dobar dan. Najzad da upoznam Aleksandra. O kome moja Ruža toliko lepo i mnogo priča. Ja sam Jelisaveta. Ivnjatović. Milić. Sedite. Jesi li za divku? Ne, hvala. Onda lipov te, ali bez šećera. Pa može. A vi, hoćete? Može. A da, umalo da zaboravim, imam za vas jedan mali prezent. Karte za kabare Razbi briga. Niste bili? Ne, nisam. Kažu da je izvanredan program. Gospođo Milić, Nemci mora da izgube rat. To je neminovnost. Oni ne ratuju za čoveka, za pravednu stvar, za bolju budućnost. Oni su napali druge. Hoće tuđu kuću. Izvolite, gospođo. Tuđu slobodu. Hvala. Ja nisam mnogo obrazovan, ja sam časovničarski radnik, ali istorija nas uči da su svi osvajači propali. Evo, uzmimo na primjer
Aleksandra Makedonskog, Hanibala, Cezara. Onda uzimo... Pa nastavite. Pa nisam znala da ste tako iskreni i tvrdoglavi. Aco, zar ti 100 puta nisam rekla da ne volim takve razgovore? Nije za nas politika. A Ružo, ovo nije politika. Kako nije, molim te? Hoćeš ti da praviš svet po tvom? Dragi moj Aleksandre, sad ću ja vama nešto da kažem. Šta nama vredi što osvajači propadaju kad i mi propadamo s njima? Ja se ne bih utešila da će Nemci otići kroz 20 godina. Ne. To je, Boga mi, dugo čekanje. Baš tako, gospođo Milić. Svejedno je kad će Nemci otići. Sutra ili kroz 20 godina. Svejedno. Ali za koga? Za nas. Ne razumem. Mislim da ne bi smeo niko da živi kao što vi živite, gospođo Milić. Aleksandre? Pa kako to mislite? Evo ovako. Vaša fabrika radi za Nemce, ili tako? Pravi cipele. Te cipele koje... Aleksandre! Dakle, sad sam sigurna, mada sam i malo čas pretpostavljala. Aleksandre, vi ste komunist. Nisam, na časnu reč nisam. Da jesam, ja bih rekao. Te cipele koje ste... Nije, gospođo Milić, nije. On je... Kako da kažem? On je kao šipka uz bubanj. Uvek tako. Ne razumem. Na redu je naša sljedeća tačka od koje će vam se dići kosa na glavi. Polako! Polako, burazeru, polako. Ko si pa sad ti? Nije važno. Za tebe sam na vi. Ali molim vas, nemojte da ometate izvođenje programa, prijatelju. Slušajte vi, nije važno ko sam ja, ali imam nešto mnogo važno da vam kažem. Verujte, mnogo važno. Ali molim vas, niste predviđeni u programu, molim vas. Bože, što je tip nedokazan. Ali vrlo važno, verujte, mnogo važno, majke. Dobro, ajde, dođite pa ispričajte i gubite se. Ajde, dođite ovamo, ispričajte publici. Izvolite, dođite. Dobro večer. Izvolite, ajde, ispričajte sada publici i gubite se. Ajde. Noćas su nad Beogradom leteli ruski avioni. Šta kažete, ruski avioni? Jeste. Da. Bacili su na autokomandu 10 bala sena. Sena. Dobro, a za koga sena, molim vas? Za one magarce koji veruju u savesičku pobedu. Bravo. Bacili su za one magarce koji veruju u pobedu nemačkih fašista. Ma ništa, u redu, idiot. Moje tata imao neka banku, ali igrao je pokerom. Imao sam i kockara, majku. Te tako dođe slom.
Pusti me, molim te. Ljutiš se? Ljuti. Aco. Zar ti zaista ne možeš neke stvari da shvatiš? Da kažeš da me voliš? Da, volim te. Da, ali to ne pokazuješ. Ti ne misliš na mene ni malo. Hoću da ti kažem. Ovako više ne ide. Ja ne mogu više. Razumeš? Da. Razumem. Wiederholen wir es vor Ihnen aus vollem und starkem Herzen. Wir grüßen Sie, mein Führer, mit unserem alten Kampfruf. Adolf Hitler, sieg heil! Sieg heil! Sieg heil! Der Führer spricht! Laž. Čista laž. Šta to, Aco? To što Goebbels priča. Ko? Goebbels. Božo, plati lebati. Molim lepo, dobar nije teško izračunati. Rakić. Vidio sam izveštaj Nemačke vrhovne komande, sve tonu po tonu. I kad sam sve to sabrao, ispalo je da su... I kad sam sve to sabrao, ispalo da su Nemci potopili 2 miliona bruto registarskih tona više nego što su Englezi uopšte imali. Evo, sve sam zapisivao da bude jasno ko laže. Aco, aman, zaman, Aco, ako Boga zna. Englezi se sad voze u čamcima preko okeana. Šta to znači? To znači da Reichsministar Goebbels laže ko niko njegov. Dosta kad kažem, dosta. Aco, pa kako možeš tako nešto da govoriš za gospodina Goebbelsa? Pa ja znam da ti mnogo voliš veliki nemački Reich i... Ja? Pa ti si Božo lud. Barabo jedna. Pa ko si ti bre da tako govoriš za gospodina? Pa evo sve tu piše crno na belo, Boga. Goebbelsa! Marš napolje! Ajde! Barabo jedna! Ovo je poštena radnja sa nacionalnim tradicijama. I da te više nisam vidio da mi dođeš u lokal. Neću! Barabo jedna! Napolje! Napolje! O, ljudi! Napasti, Bože, jeste vidljivi ovo? Pijana baraba, vidi. Napije se ovako i onda počne da lupa ko Maksim po diviziji. A ne misli tako, znate. On voli veliki nemački Reich i ovako, mislim, pravi je nacionalista, hoću da kažem. Klanjam se. Doviđenja. Klanjam se.
Moj Aco. Onog dana kad je uhapšen, on je otišao prerada kod Šumahera i prepirali se razgovarali, jer Šumaher je tvrdio kako Rusi stradaju, kako će Nemci brzo da osvoji Rusiju, a on je rekao da njega Gebelsa ništa ne košta da umoči pero u masli da napiše koliko je ruskih vojnika stradalo. Tada je šegr Šumaherov otišao u Gestapo koji je vidio preko puta i došli su gestapovci i odveli ga. Beograd, 17. septembra 1941. godine. Pojavljuje se časovničarski kalfa Otto Riger, rođen 17.9.1919. nastanjen u Beogradu, Čika Ljubina, ulica 10. Opomenut da govori istinu, izjavljuje sljedeće. Ja sam privremeno zaposlen kod časovničarskog majstora Mihajla Šumahera. Ja i moj majstor smo Volksdeutscheri. Jutros, u 7 časova i 15 minuta, ušao je u našu radnju Aleksandar Ignjatović i upustio se sa mojim šefom u razgovor. Ignjatović je rekao da je ispravno što se u šumi nalaze Srbi koji ubijaju nemačke vojnike. On je zatim htio da se opkladi sa mojim šefom, da neće proći mnogo vremena, a da će Rusi stajati pred Berlinom. On je ovo svoje mišljenje obrazložio time što Nemci ne mogu dalje da napreduju, iako im je put prema Moskvi slobodan. On je grdio Nemci zbog loših prilika u Srbiji. Ovo Ignjatovićevo izlaganje toliko me je uzrujalo da sam odmah izašao napolje da bih pokrenuo njegovo hapšenje. Molim, potpišite. A ovaj šegrt koji ga je izdao, on je posle rata se poverio, grizla ga savest i poverio se jednom svom drugu. Ovaj opet nije teo da čuva tajnu i otišao u policiju i prijavio i on je bio osuđen na 15 godina robije i tamo je umro. Franjo Dragičević, rođen 2. oktobra 1901. u Sremskoj Mitrovici, nastanjen u Beogradu, u Dušanovoj, broj 4, koji je potvrdio i proširio Rigerove optužbe. Ignjatovića poznajem već oko 2 godine. On je rekao da je ispravno što Srbi koji se nalaze u šumi ubijaju Nemce, kao i to što se i dalje vrše atentati na Nemce u Beogradu. Zatim je rekao da Nemci odnose sve iz Srbije, pa su time prouzrokovali nestašicu životnih namirnica i povećanje cena. U vezi sa situacijom u Rusiji, on je hteo da se opkladi sa mojim šefom Šumacherom za sumu od 100 dinara, da Nemci nikad neće osvojiti Leningrad, a da u Moskvu uopšte neće ući. Zatim je napao nemački izveštaje. On je rekao da sve to nije istina. Obzirom na tonažu potopljenih engleskih brodova, izjavio je da cifre koje je Wehrmacht objavljivao od početka rata prevazilaze tonažu celokupnu brodova koje Engleska uopšte ima. Dobro. Molim, potpišite. Zatim se pojavljuje časovničarski majstor Mihajl Šumaher, rođen 20.3.1912. u Novoj Pazovi, nastanjen u Beogradu u Čika Ljubinoj, ulici broj 10. Molim, detaljno opišite vaš današnji razgovor sa Ignjatovićem. Danas, oko 7:30 časova, ušao je u moju radnju Ignjatović. Ja sam ga odmah sačekao sa najnovijim vestima dnevnih novina i pitao ga šta on o tome misli. Ignjatović mi je odgovorio da on ne veruje nemačkim izveštajima, on veruje da će Rusija pobediti Nemačku
jer je sama jača od Nemačke, a sem toga na njenoj strani su Amerika i Engleska. Dalje je još rekao da Ribbentropa ne košta ništa da umoči pero i da umjesto 10.000 napiše 100.000 kao potopljenu tonažu i da to preda novinarima za objavljivanje. Celu krivicu za loše stanje svalio na nemačku vojsku, govoreći da otkako su Nemci u Srbiji, novcem se ne može ništa kupiti i da nema šta da se jede. I da takvo bedno stanje nije samo u Srbiji, nego svuda gde su dopali nemački vojnici. Brzo. No, molim vas, potpišite. Schumacher je za Nemcima pobjegao iz Jugoslavije pre nego što je Narodno-oslobodilačka vojska došla i je otišao u Stuttgart, danas ima tamo u glavnoj ulici veliku zlatarsku radnju i živi lepo, ne klize ga savest ništa. Priđite bliže. Još bliže? Tako. A sad pogledajte malo u stranu. Tako. A sad me gledajte pravo u oči. Tako. No još. Sprechen Sie Deutsch vielleicht? Govorite li možda nemački? Ne. Nekoliko reči. Ime Aleksandar, prezime Ignjatović? Da. Aleksandar Ignjatović. Ime oca? Jovan. Po zanimanju ste Uhrmacher, časovničar, ne? Da, časovničarski radnik. Ali nemam svoju radnju, nego radim u tuđoj na SIC. Molim, odgovarajte samo na pitanja. Kratko, da ili ne. Jasno? Da. Gde ste rođeni, gospodin Aleksandar Ignjatović? U Somboru, 12. maja 1920. godine. Ja? Stimmt. No, also, vi, gospodin Aleksandar Ignjatović, volite mnogo da pričate. Da ili ne? Pa, kako se uzme? Da ili ne? Da. Vi svuda pričate da će Nemačka da izgubi rat. Rekli ste da je to sigurno kao 2 i 2 4. Jeste li to kazali? Da. Rekli ste da? Da. Also, izvolite, sedite, gospodin Aleksandar Ignjatović. Hvala. A kad ste to rekli da će Nemačka da izgubi rat, da li možete da se setite? Gde i kad? Ja ne mogu tačno se setim, gospodine majore, ali rekao sam da će Nemačka da izgubi rat bar jedno 100 puta i na raznim mestima. Čak sam se i kladio. Kladio? Da. S kim? Sa mojim majstorom Schumacherom. On je također časovničar i Volksdeutscher. Also. Da li ste jutros rekli Schumacheru da uopšte ne verujete izveštajima Wehrmachta? Da. Jeste li kazali da je pobjeda Rusije sigurna jer su na njenoj strani Engleska i Amerika? Da. Jeste li kazali da je sadašnju oskudicu životnih namirnica u Srbiji izazvala nemačka vojska? Da. Jeste li kazali da Ribbentropa ništa ne košta da zamoči pero i umjesto 10.000 tona navede 100.000 kao potopljenu brodsku tonažu? Ne. Molim? Ne? To nisam rekao za Ribbentropa, nego za Goebbelsa. A iz kog razloga vi vodite ovakve razgovore?
Zato što ne verujem da će Nemačka pobediti. A jeste li već bili zatvarani zbog širenja ovakvih komunističkih tendencija? Ne. Ja sam jedanput bio uhapšen jer sam pomogao jednoj devojci koja je bila osumnjičena za sabotažu. I policija me zatvorila 18 dana. No gut. Idemo dalje, mladi gospodin Ignjatović. Da li ste rekli da je Reichsministar Goebbels jedan običan lažov? Da ili ne? Da, ali nisam baš tako rekao. Rekao sam da Reichsministar Goebbels laže kao niko njegov. A zašto ste to rekli? Zato što Reichsministar Goebbels po mom dubokom uverenju zaista laže. Možda drugi njega lažu pa i on laže, ali ja sam sabirao izveštaj Nemačke vrhovne komande i došao sam do toga da je sve to što je on... Znam. Sve mi je dostavljeno u detalji. Sa vama smo završili. No, aber noch etwas. Još nešto. Stanite tamo uz onaj zid, gospodin Ignjatović. Da, tamo do vrata. Šta mislite, gospodin Arest, Aleksandar Ignjatović? Bilo bi šteta uprljati ovaj zid kancelarije. No, izađite zato u hodnik. Da, tako. Stanite tamo dalje. Još. Još? Gledajte me pravo u oči. Ili ne? Bolje okrenite slepočnicu. No, tako. Bravo! Bravo, gospodin Ignjatović. Pa vi ste hrabriji nego što sam mislio. Bravo. Niste znali da je ovo manevarski metak? Ignjatović je jednog jutra izveden iz zatvorske sobe, zajedno sa svojim stvarima izašao napolje. Zatvornici su procjenjivali situaciju šta će se desiti sa zatvornicima koji su transportuju, koji odlaze, po tome kakva će komanda pasti na zatvorskom dvorištu. Ako je pala komanda ale bagaž vek, što je značilo da se odbace stvari i prtlja koje su imali, onda je se znalo da ti zatvorenici odlaze pravo na strelište, gde to nismo ni znali ni pretpostavljali. Tako je i Ignjatović tog jutra otišao i više se nikad nije vratio. Ga posljednji put vidjela septembra mjeseca, samo ne znam kog septembra. Ja sam, pošto sam službovala blizu Beograda, dolazila često i taj dan sam baš bila kod kuće, mama je sedala posle podne pred kapijom i ja sam stajala kod kapije i nekako sam pogledala u pravcu Šumatrovačke ulice prema Karadžićevom parku i vidjela mladić ide i nosi nešto pod mišku i smeje se. Ja nisam odmah zapazila te on i kad sam malo bolje zagledala, ja mama rekao evo ide naš aca i potrčim mu i počnem da grlim i rekao carko moj, ja sam uvijek tepala carko moj, carko i to je bio posljedno ubrzo je bio i drugi put uhapšen i više kad sam vidio.